Ajmo tamo već pada. Ovaj ti tamo ulje pomaj. Ode ovaj. Jednom da vide da ne lupetam. Pogledaj ovaj dole kako se privlači, a ona ide u drugu stranu. Ovaj duva vetar vam, a oblaci idu vam. Pogledaj sada. To vidi duvaj vam. Dobro. Pa vidi. Jebo malo. Gle ovo. Ovaj gada ne. Gle. Ovaj bijeli je gada. Bolje ti sačekaj malo. Možeš popiti kafu? Neću idem moram vrati ovaj kolu. Pogledaj kako rola, sad kad počne led. Tamo već pada, vidiš? Vidiš dole tamo monoštor. Tamo dole. Nije to monoštor, monoštorski put. Pogledaj ovaj kako nailazi. Ovaj tamo se iznad nas, jebo majke. Nije ni moder, nego zelen. Brže duvaj. Ne možeš pogledati ovo što vam dolazi. Pogledati ovo. Ovaj od vodoostada nam. Hoće li prenijeti? Ja ostavio tamo da berem tikvice, ludak.